Evo jedan vic za sve. Nikog ne omalovažavam i ne vređam, ali šta ću, vicevi se, jel te, pišu i pričaju da bi se ljudi nasmijali. Evo ovako. Evo, već je smijeh nastupio. Evo ovako, vic je o cigi i njegove žene. Kaže, pita žena cigu, kako ono beše, u koje vece treba da idem? Onaj što piše M ili onaj što piše Ž? Već se ciga tu iznervirao, pa kaže, a joj glupa ženo, kaže, ti ideš onaj gde piše M, ja ti si madam, a ja idem onaj gde piše Ž. Jer ja sam džentlmen.